Guardi lì. Superiška? Znači, članovi nekog društva planinarskog, oni svi idu skupa na neka planinarenja, ali za neku malo jaču suradnju treba se dogoditi nekakav klik unutar članova da bi mogli ići na nekakve malo dugotrajnije i zahtjevnije nekakve ture. Mislio sam na vas i u polusnu. Jel? Jesam. Vi ste partneri planinarski. Znači, ti Jovanka, neđe zapneš, nešto ti se dogodi, dođe grup, već nađe ide. Kako ovako obrnuto? Ne vrijedi obrnuto, ako on zapne. Ja ga gledam. Ti ga gledaš. Ja obično moram oprosti reći, ako meni što bude, da me samo zatrpaju, jer je to.